Ajde nešto pametno reci. Što da kažem? Evo, ulazimo sada, prvi put pravimo zajedno ručak. Bane Petrović, moj brat jedini. Ručak će da bude prase je ko balerina. Ovako. Stavljamo sa šnicle, komada, 6. Krmenadle. To! Na što si trebao? Ovu jednu posljednju što je velika da se polovi sa pol. A to ćemo kad budemo sekli, jebi ga. Ma ne, samo ti uživaj, brate. brže će da se ispeče. Oće, kurac, kako? Brate, pa stavi ga na dvojku. A evo, sad čekaj malo da krene. Stavi na dvojku, brate. Polako, brate, sve će da debeli cijeli. Nisi ih posolio, brate. Jesam posolio. To nisi tražio tvog metara ti seče ovo lepo, brate. Trebam ja sečem ovdje, se lovim. Pa, brate... Prska! Brate, ko balerina. A njer? Je li ovo policija ili opština? Policija, brate. A opština ne. Znači, to se peče na tihoj vatri uz pomoć našeg glavnog kuvara. Krivi ti se kamera oči. Jovanovića. Znači on to peče na tihoj vatri, a on je vatra živa. Mogu bi da budem dobar reporter. Mogu bi, brate. Ajde, živio. Sada smo stavili prigustivač. Tako je, evo ga, sad smo stavili. Bane, nešto pametno nemaš, a kažeš? Pa šta da vam kažem, znači... Volim da jedem, volim da pijem. I imamo Nutello, brate, mogli smo sa njom. Ma znam, ali... Mogli smo malo da nalažemo na lebak. Ma kakav to ovdje kupiti, nešto ja stavim hoćeš. A ne. Što? Pomfrit. Coca-Cola. Moj se popiti. American drink. One suta. Joj. Ove. Brate, ovo kad se izmontažira. Kaplje dole. Ja te volim, ne. I tu peri. Još jedno. Pojavio je govno ko si ja. Sam to ja rekao, brate. To je rekao Milić Ugostinović. Joj! Dimi. Da se dimi, Koja je sinu dobra. Ovo smo spekli. Vazduha.
stanje. Nešto da pospijem ja. Dobro sedim, prošli da ugušim. Ega? Uđer monoksid, da. Znaš onaj... Da, gledao sam ga, brate. Ko je kralj, brate? Ovo nam je za hleb, sve što smo malo dene hleb. Joj, brate, pa ti ne znaš ošte kako se peku šnicla. Kako ne znam? Pa, znaš da moraš stalno da dodaješ malo vode. Ozme ti kažem, gledao sam ja kad moja kjeva prvi. Pa ona pravi, ali na ruski način je vidim. Sad ne vruće vode. Kako? A znam, gledao sam da. Pa brate, što nisi pekao, si gledao. Ajde. Otiće Dimčina u sobu, zatvori, samo molim. Ja ću poslati da idem da je vlada statičku. Možda ću da isputim to. Koliko bruta. Žrdi. Ali ne sam ja to da pustim to. I konstantno glediš iz kadra. Pazi, moram ti iskući. Ali ne moraš ti cijelo da staviš, samo najzanimljivije da... Da. Pa to brate, za nas dvojice dva hleba, kao da smo kopali sve dana. Pa brate, rudarski je ovo postao. Sve mači ručak na ovoj listu. Samo sedi i pije. Pa okara Madara. Da. Kao Boba je ledara. Majstre! Leđe to. Kad se peče nešto. Šta si ti mislio, brate? Tako, nešto je gotovo. Sad ide krompir. A si ga prepekao, ide. I ovo si ukipu. Hoćeš zolju da ga dokušuješ. Ovo je najnoviji način stavljanja krompira. Krompira. Zaleđenog, naravno. Stavljamo ga u... Šta? Ovo je spit. Ako bude neko znao mijelku, pa bude rekao... Stavio se stan. Nešto ti gori. Ovo je super, brate. Sad. Ovo dimi u pičku. Daj mi Oliver u 3 toma. 1, To sam ja pržio sinoć. 2, 3. Pa su pukla sva 3, brate. Ovo je jebeno. A? Zajebano. Pičku, ma. Nemoj mene više baviti. Odlično ovo. Više dobro. Ovo je klizavo. Ovo poli. MC Hammer. Ja ga baka ostavila sve. Može ovo, a? Brate, to ti je za cveće. A nema veze, brate. Bitno je, brate, da može se sipati. I ovo se nije ispržio. Pa ne može, mora da okreneš da mešaš. Šta da mešam, čovjek? Da okrećeš da mešaš. Ne bre, treba malo da se još speče. Kuo sam ga više, isto sam ga ispao.
Nisam ga ni solio, ali ne da ga solim, nije zdravo. Nije zdravo. Šta je kilo krompira za nas dvojicu, nije bi ga. Si lud, brate. Koliko možda popije soka? Strašno. Koliko kvalitetno, to je strašno. Vidite, to je to čuveno američko piće koga je izmislio apotekar iz Atlante. Cheers! Pite ga i vi. Hoćemo još, a? Malo je ovo jebi ga za nas dvojicu. Nije. Si lud, pa vidi ovo, pa ništa. Lud? Debi, šta ti je? A roknemo ovo malo, a? Ja roknem, mujo da roknem. Rokni. Tako je, Petrović. Trpaj, trpaj. Jebi ga, malo nam je ovo. Kreni sad malo vam. Kreni vam. Nema veze, brate. To će sve što ne valja da se iseče. Sad ćemo da vidimo. No? Stvarno je odlično. To je to. To je prijatno.